zdravo na svi. Nesam se dugo javljao zbog što su me izrazito saletale neke gospođe. Al da ga pomnogo ne palomudim. Meni je danas došlo da ustanem od stolicu kad sam pročitao da će ovi smrdlji naprednjaci da organizuju kontra mitin podrške onom diktatoru. Ta majke im ga navutam vaš, a I na sestru da im ne ostanem dužan. Meni, doktoru od nauku I po najpametnijim čovjeku na svet, ne mogu da prodaju mu za bubrzi. Opet prave neko sranje. Ma, svaki dan mi se govna prijedu kad vidim kako nas poprskuju I zavlače. Sve im keramičarsko I lašljivo jebem preko maketu od Beograd na vodu. Nego mi da se organizujemo pa na Đurđevdan da blokiramo ovu državu. Ne treba mi manično depresivni premijer, ministar plagijator I nepismeni predsednik. Oni koji se plaše da izađu mogu samo da mi ispuše ovu moju nepokretnu patku I da odu da ližu čmar na Aleksandra Vučića, Nešu Slinu I Tomu Grobara. Sa lošima istorismo uzeli da popravljamo ovaj naš motokultivator. Izađite na ulice I recite, pa dokle više mame vam ga.